Samim time što meni je očigledno teško na ovaj dan, pokazuje da je meni stalo normalno. Zato kaže, dajte trubače, dajte ovde, dajte! I veliku tortu! Dajte, pet godina Marina, a sada... Sada ostavljena, Marina Živković. Da, to je divna pesma. Pevaće nam Marijana. Za obeležavanje ljubavi, divna pesma. Divna pesma za obeležavanje ljubavi. Pa dobro, nemoj sad da plačeš, ajde. Šta ti je? Ja smatram tebe da si ti jaka. Nisam tebe sve prijavljaka. Ne plače. I majke mi, ja bi se baš smrdala da sam na tvoj mesti. Kad je sve već to tako. Ne, mene sto. Da si mi napravi neki poklon i... Voli te uvo. Da vidiš šta će. Alo, pa mene boli uvo. Kaže, zavisi, ja kažem, hoćeš primiti poklon.